imaš u Lepoglavi da, da zatvorski čuvari dolaze na sat vremena, otvaraju vrata, pale svetlo, lupaju i bude ovaj zatvorenike. To nema nigde na svetu. E, to su radili Novaku Đokoviću. Pazi, Novaku Đokoviću, pozvali ga u goste i tako ga šikaniraju. I oni su se tu tako iskompromitovali, ceo taj satanistički koncept. Tako da mislim da zbog te da je to što je Novak, što je Bog uradio preko Novaka, da je to jedan od glavnih razloga zašto ovi svetski satanisti sada polako ublažavaju COVID mere i prema svim pokazateljima i ovako priča iz kuloara, priča sa COVID-om će da se ugasi već tu negde u petom mesecu. To se javno priča, ja sam to čuo od mnogih lekara i ovako ljudi koji su ovako visoko pozicionirani, informacije koje su oni čuli, mislim, ne određuje to lokalna vlast u Hrvatskoj i Srbiji, nego svetske sileđe. Ali, ceo pole šta se radi u Kanadi, blokirali državu, brate, oni kamionđije, razumeš? A Novak ih je nokautirao. Tako da je Novak, Bog je uradio preko Novaka jednu fenomenalnu stvar, ali to je vrlo bitno da mi vidimo kako Bog radi preko ljudi. Kada čovjek ima kvalitet za neke dobre stvari, Bog će to da upotrebi. Bog ne gleda crno-belo, aha, on je loš za ove stvari, neću da ga koristim. Ne, Bog gleda, jel ima nešto pozitivno u njemu? Ima. Sad ću to što je pozitivno da iskoristim za neku dobru stvar. Tako mi treba druge ljude da gledamo. Da gledamo kod njih pozitivne stvari. I da pokušavamo na tome da zidamo. O tome govori o čuveni Muftija Zukorlić, koji je bio jedan od najvećih mirotvoraca u regionu. Njegova stranka se zvala Stranka pravde i pomirenja. On je rekao, mi treba da pričamo o stvarima koje su zajedničke, o stvarima kojima se ne slažemo, ne treba njih da potenciramo i da se svađamo. Jedan neverovatan čovjek, zato ja sumnjam da su ga likvidirali, razumeš, da su ga otrovali, ja sumnjam da je on umro na prirodan način. A ja jako sumnjam, upravo zato što je bio takav čovjek. Tako da ovo što je Novak uradio, to je junaštvo najvišeg ranga, to je Božje delo. Eto, kako je, šta